Dobar dan svima i dobrodošli u Kosovsku Mitrovicu. Čast mi je da vas iz pripremljenog organa opštine Kosovska Mitrovica pozdravim i zaželim vam da se u našem gradu osjećate ugodno i prijatno. Takođe bi vam se zahvalio što ste uložili trud i rad da dođete na ove naše prostore i da nam donesete deo vašeg stvaralaštva koji će najverovatnije ulepšati naš, barem jedan dan ovde na Kosovu i Metohiji. Čuo sam da je ova izložba takmičarskog karaktera. Međutim, što se mene tiče, vi ste svi pobednici. Svi ste zauzeli prvo mesto samim time što ste došli da posetite naš grad i našu sredinu. Hvala vam i proglašavam izložbu otvorenom. Dobar dan, dobrodošli svi. Ja sam zaista oduševljen što ste došli svi u ovom velikom broju. Brinuo sam se da li ćete i koliko će vas doći, ali zaista vam hvala što ste došli svi na ovaj festival. I vidim da ste svi nasmejani, veseli i naravno mislim da ćemo i takvi da budemo u buduće. Ovo takmičenje nije toliko važno, da sad ko je prvi, važno da svi imamo pozitivnu i da nosimo neku pozitivnu energiju. Sad će nam se obratiti potpredsednik Saveza gluvih i naglovih Srbije. Pozdrav za sve vas. Imam veliku čast da u ime Saveza gluvih i naglovih Srbije pozdravim sve goste koji su danas ovde prisutni. Takođe, pozdravljam i predstavnika opštine Kosovska Mitrovica. Takođe, bih želao da pozdravim i domaćina Međuopštinsku organizaciju Saveza gluvih i naglovih Kosovska Mitrovica. Pozdrav za sve organizacije koje su došle, dobro došli svi. Velika mi je želja da sad to pogledam, kako, šta ste sve vi to radili. I volio bi da i dalje budemo kreativni, vredni, da radimo, da tu kreativnost i dalje razvijamo. Naravno i da u buduće se razvijamo, da bi i čak mi imamo sledeću festival kulturno-umetničkog društva koji će biti u Novom Sadu. I zato što je Novi Sad evropska prestonica kulture, tamo ćemo imati folklor, pantomimu i to je jedan deo, recitaciju, to je jedan deo naše kulture i naše umetnosti. Svake godine mi menjamo gradove gde izlažemo naše radove, umetnost i pokazujemo našu kulturu. Ovo, inače, ovaj festival Naša kultura je druga godina za redom kako se radi. Ja bih želeo da zajedno sa izvršnim odborom Saveza gluvih i nagluvih da nađemo ideju kako bi mogli mi još da razvijemo umetnost naših članova, šta oni sve znaju da rade, ja znam mnogo toga. Prošle godine Kragujevac bio domaćin festivala Naše kulture i mi smo bili jako zadovoljni njihovom organizacijom. Kako je sve to teklo uopšte, zato što je prvi put to nastalo? Evo sada, po drugi put je domaćin Kosovska Mitrovica, mnogo mi je drago što ste svi došli i sad bih želeo da proglasim da je izložba otvorena. Jelena Đaković, sekretar Saveza gluvih i naglovih Srbije, želela naravno da pozdravi sve takmičare. Drago mi je što ste došli u ovolikom broju. Već smo rekli da je prvi festival ovakvog karaktera bio prošle godine u Kragujevcu, sada smo baš povećali broj. I drago mi je što sam ovde zato što sam ja rođena ovde u Mitrovici i jako sam ponosna što sam došla ovde u gradu u kome sam rođena, u kome sam živela.
Naravno, pošto je takmičarskog karaktera, mi ćemo birati prvo, drugo, treće mesto u fotografiji, u likovnoj umetnosti i u ručnim radovima. Imamo i žiri koji će sve to proceniti, koji će proglasiti čak i pojedinačno najbolje radove. Da, žiri nam je sa Fakulteta umetnosti i iz organizacije SAUR. Drago mi je što sam došao ovde u Kosovsku Mitrovicu. Naravno, Kosovo i Metohija je naša zemlja, to se ne zaboravlja nikada, to ne možemo nikada ostaviti po strani, jer ovaj narod ovde, to je naša krv i naravno oni se uvek lepo dočekuju. Mnogo sam radostan što vidim da je mnogo udruženja iz raznih gradova Srbije došlo ovde u Kosovskoj Mitrovica. Jako sam zadovoljan svom ovom organizacijom. Poruka za sve je da je, treba upoznati nas, treba upoznati kako gluvi rade, da upoznaju umetnost gluvih. Želimo da pokažemo svima u Srbiji i kako su ovde u Srbiji sve to radi i kako su ovde dobri ljudi. Ne samo da vide u Srbiji kako smo mi ovde dočekani, nego i svuda i u mnogo drugim zemljama, kako smo i mi kao gluvi i vredni i sposobni, sve to ima puno različitih stvari. Mi smo danas ovde na festivalu umetnosti gluvih, koja je jedna vrsta izložbe likovnih radova, fotografije, ručnih radova. I mnogo mi je drago što je se jak broj velikih organizacija odazvao. Zaista vidite i ovde da nas ima puno. 12 ekipa je prijavljeno danas i strašno, i baš sam zadovoljan što su doneli puno radova koje možemo vama da pokažemo. Evo sad sve ovo možete i da vidite. Da li vam je bilo teško organizovati ovu izložbu? Nije. Dobro nam je sve išlo i naravno bilo nam je zadovoljstvo da radimo sve ovo. A koliko ovo znači za našu Kosovsku Mitrovicu da se ovakva izložba organizuje baš u našem gradu? Pa jako značajno, zato što da se vidi da umetnost gluvih koje oni rade. I eto, same ove ekipe koje su došle, ovaj dokaz da je lepo da naš grad vidi šta mi sve radimo. I naravno imali smo veliku podršku tehnički i finansijski od opštine, privremenog organa opštine Kosovske Mitrovice. Da li planirate uskoro da organizujete slične ovakve neke izložbe u Mitrovici ili negde šire u Kosovu? Ne, zato što ova organizacija je Saveza gluvih i nagluvih Srbije pod pokroviteljstvom Ministarstva za rad i zapošljavanje i socijalnu politiku Republike Srbije. A da li organizacija iz Kosovske Mitrovice planira da učestvuje u nekom drugom gradu u Srbiji? Da, hoćemo na gastrofest u Bečaju, verovatno, za nekih 15 dana da učestvuje.